Zdrava životna sredina je ono što želimo da ostavimo našim potomcima. Bistre reke i potoke, nezagađeno zemljište, čist vazduh, da nam Drina bude čista. Odlučio sam da ostanem na svojoj dedovini iz razloga što je opština pokazala razumevanje za potrebe nas, seljaka, subvencije koje dobijamo, omogućavaju nam da ostanemo i da opstanemo i da budemo svoj na svome. Kad vidim naše livade ispresecane dobrim putevima, vodovodom i gasovodom, bistre potoke i reke, imanja zadovoljnih domaćina, žagor unuka u dvorištu, kažem sebi, imao sam se zašto i roditi. Čajetina je jedna od retkih opština u Srbiji u kojoj se povećava broj dece. Zbog toga sam i ja odlučila da ostanem ovde. Dečija graja i dobri uslovi za ostvarenje naših snova su ono što me potpuno ispunjava. Po Zlatiborskoj gondoli smo postali poznati u Srbiji, u regionu, a što ne reći i širom Evrope i sveta. Već razmišljamo i o novim trasama kako bismo proširili ovaj veoma značajan turistički i privredni projekat. Iz Čajetine za Srbiju mi znamo kako. Suverenisti zaokruži 10.